Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam jedan recept. U pitanju su kiflice. Ovo je najbrži i najlakši način za pravljanje kiflica, a verujte da je fenomenalan. Znači, ja nikad u životu nisam jela mekše kiflice, bukvalno da možete da ih jedete 3 dana bez podgrijevanja, one ostaju jednako mekane. Ono što meni olakšava posao jeste mikser koji imam za testo. U principu svaki mikser ima one dodatne, ako znate, žice o kojima pričam, sa kojima se radi testo, tako da ja lično ne volim rukama da mesim i mnogo bolje mi to odradi sam mikser. A drugo, da vam ne kažem koliko je lakše, što ćete videti u toku videa. Tako da uvek dajem prednost svim aparatima, znači šta god imate od aparata kući ili uopšte pomoćnih sredstava za kuhinju, koristite. Ne znate koliko olakšava posao. Jedno vrijeme sam ove kiflice pokušavala da izradim rukama, međutim, kako krene da se lepi, vi dodajete brašno i onda onako budu, da kažem, suhkaste kiflice. Sada ćete vidjeti zašto je prednost mikserom raditi ove kiflice, jer pre svega nema dodavanja brašna. Ali da ne pričam dalje, savjetujem da ostanete sa mnom do kraja ovog videa. Ovo je u principu sve od sastojaka šta vam je potrebno. To je znači 600 grama brašna, jedan prašak za pecivo, 200 ml mlijeka, jedan kvasac, odnosno jedna kockica kvasca, jedna čaša pavlake, jedna kašika šećera i 100 ml ulja. Sada ćemo prvo da rastvorimo kvasac u 200 ml mlijeka. Ukoliko imate ovu plastičnu posudu, ja imam Tupperware-ovu, ona je super i sa njom je sve mnogo, mnogo lakše i brže. U tom slučaju mlijeko ne morate grijati, već znači samo u mlijeko, 200 ml mlijeka ja stavim iz frižidera, izmrvim kvasac, znači ne morate ga dodatno mnogo umješavati kao na standardan način. Malo promješate. I stavite kašiku brašna, ja koristim od 600 grama brašna koliko mi ukupno treba za kiflice. I kašiku šećera. Blago promješajte. I ostavite sa strane da naraste. Imamo 600 grama brašna, znači samo kašiku brašna smo odatle prebacili za kvasac. Stavimo kašičicu soli i prašak za pecivo. Pustimo na najblaže, odnosno na prvi program, da blago miješa mikser. Sipamo odmah 100 ml ulja. Ovo odmah obožavam da sklonim jer mrzim nered. I čim smo malo umješali ulje, dodamo čašu pavlake. Evo vidimo kako se polako diže kvasac. Sad ću vam to izblizu malo pokazati. Evo da vidite kako to izgleda. Sada ćemo u ovu usuti, da kažem, ovaj kvasac i pustiti mikser da radi tako da je to sve. Znači, sada je potrebno samo da se umeša sve dobro s ovim mikserom. Znači, ovo je spas, ja svakom preporučujem da ima ovakav jedan mikser za testa i za bilo šta. A vi za to vreme dok se dobro umesi možete da skuvate na primjer kafu ili kao ja sada, dodajte da izvadite veš iz mašine ili šta već imate drugo da radite. U svakom slučaju ja ostavim ovo nekih 5 minuta da se muti, a za to vreme, kažem, poradim još po kući šta imam.
To bi bilo to što se tiče mešanja ovog testa. Namjerno sam ostavila da bude ovako mekše, lepljivo je, ali nećete morati više da dodajete brašna i namjerno sam ostavila i uvek ih ostavim sa ovako malo manje brašna jer mnogo budu lepše, mekše i ukusnije. Onako mi budu, da kažem, malo suhaste kad se ohlade, znači budu lepe samo dok su tople, a kasnije, da kažem, uveče već ne bude mi to to. Tako da vam preporučujem da uvek stavite manje brašna ukoliko pravite sa mikserom. A sada ćete vidjeti dalje šta radim, kako mi se ne bi lepile. Omiljeni deo. Tako izgleda testo. Znači samo ga ovako izvrnem. Evo pogled, znači bukvalno ostane čista ova činija. Spojimo u jednu loptu i presečemo na 4 juvke. Uopšte vam je nebitno, bar je meni nebitno, da li ispadnu pravilni ovi krouglovi ili ne, a sad ćete vidjeti zašto. Znači možete bukvalno odseći ovako krajeve, znači uopšte se ne opterećujte jer sam vam rekla da je testo mnogo mekanije, samim tim nije onako ga lako, da kažem, ni razvući, neću mnogo da se petljam kako bi kiflice bile, da kažem, što lepše i mekanije. I za krajnji rezultat uopšte nije bitno. Filujete ih kako god želite. Ja ih trenutno filujem sa slanim, da kažem, premazom, odnosno pavlakom i kačkavaljem, rendenim kačkavaljem. Naravno, ove kiflice možete da pravite sa čim god želite, da li ćete slane, da li ćete slatke, na vama je izbor. I samo ih uvijete ovako. Prvi put kad sam pravila kiflice uopšte nisam imala predstavu da kažem kako se one uvijaju, stoga ću sada pokazati ako neko slučajno to pravi prvi put. Znači ovako, što bi ja rekla, uši od ozgo zavrnete i dalje samo urolate. Znači bukvalno gornje delove spojite i sad samo urolate. I predomislila sam se, ipak će ove posljednje dvije juvke da budu slatke, da kažem, znači koristit ću pekmez od kajsi i od šljive.
Ovako, dok ovo dalje radite, ugrijte, odnosno upalite rernu na 200 stepeni da se ugreje. I taman će dotle još kiflice malo da odmore. A vi ćete uzeti žumanjce, kao ja sada, i ne morate. Ja obično volim i one kad sam kupovala zamrznute, da uvek premažem. A slanje ću premazati žumancetom i posuti susamom, možete i kimom, šta volite. Ja volim susam. U stvari, evo, ajde, posuću i susamom i kimom. Bukvalno danas sam se premišljala i sekunde u sekund. Prvo sam mislila da ću da napravim samo slane kiflice, onda je ispalo da sam napravila i slane i slatke. Sad ista situacija za susam i kim. Evo ovako, one sada izgledaju i za jedno 5 minuta stavit ćemo ih u rernu. I evo ih moje kiflice. Slane i ovde pozadi su slatke. Vidite kako su narasle, rekla sam vam da će narasti dok se peku. I gotovo sve su istog oblika, znači ne morate da brinete kada razločite testo ako nije jednako. Sve u svemu sada ću poloviti slanu da vidite kako izgleda. Ukoliko vam se dopao ovaj recept, ne zaboravite da ga lajkujete kao i da se subscribe-ujete moj YouTube kanal i zapratite moj Instagram profil.